Urednik portala Krik Stevan Dojčinović nedavno je na svom portalu objavio snimke sastanka tadašnjeg ministra policije Ivice Dačića sa bliskim saradnikom Darka Šarića, Rodoljubom Radulovićem. Javnost je bila tada uzburkana, još uvijek je uzburkana zbog snimaka, međutim, ubrzo se diskusija pomerila sa sadržaja snimaka na politički trenutak i svi su počeli da se pitaju kome i zašto odgovara da snimci budu baš sada objavljeni. Gost emisije 15 minuta je Stevan Dojčinović. Stevane, dobrodošli u našu emisiju. Evo, kao što sam rekla u najavi, desilo se tako da su svi počeli da pričaju o tome kome i zašto odgovara da se snimci sada objave, a ne šta se zapravo nalazi na tim snimcima, pa me interesuje kako vi komentarišete takav razvoj situacije. Pa, samo puštanje snimaka nije bilo nikakva odluka da se u tom trenutku pusti, niti ciljenje da se nešto postigne, već običan novinarski rad, kakav radim već 8 godina. Sada je samo malo zanimljivija cijela tema zato što su snimci u pitanju, pa se mnogo više tih nekih paranoja stvara oko toga, ali ovo nije prvi put da sam u stvari puštao neki osetljiv, obaveštene podatke. To je bilo negde i ranije sam radio sa nekim izvještajima koji su manje vizualni, jel da, od snimaka, pa vjerojatno tada zato nije se nikakva frka dizala oko toga. Ali suština priče je sledeća, znači jedan najobičniji istraživački rad, kao i svaka priča koju sam uradio do sada, koja se zasniva na tome da sam tražio nešto, posle dužeg vremena sam uspio da dođem do toga i onda smo ga jednostavno objavili. Tako da nije bilo nikakvog tempiranja, trenutka i nikakvih tih nekih priča iza toga. Da li ste očekivali da će se umesto sadržajem baviti eto tim nagađanjima kome i zašto ovako odgovara? Pa nisam toliko očekivao. Mislim, uvijek ima neko ko će dodati tu neku teoriju zavere u celu priču, to u Srbiji, mi smo kao narod skloni tome, jel da? Ali nisam očekivao da će baš toliko da odi na kraju, a najmanje sam u stvari očekivao da će baš ti ljudi iz tog nekog civilnog sektora i koji su uvijek nekako najrazumniji bili u toj priči, da budu prvi koji će u stvari celu tu priču da guraju. Jer, kao što znamo, i u svetu novinari rade istu stvar koju sam ja i ovde radio, jel da? Pokušavaju da stignu do nekih poverljivih podataka i da ih objave, ali retko će oni u stvari biti pod napadom, ne znam, civilnog sektora. Uglavnom je vlast ta koja može da im pravi probleme, a ovde se u stvari u suštini desilo obrnuto. Znači nije bilo ono što sam u startu očekivao. Šta mislite, zašto se tako desilo? Da li je neko namerno zapravo skrenuo pažnju javnosti sa sadržaja snimaka na... Pa, mislim, namerno je skrenuo Dačić, naravno, i on je to jako inteligentno radio, s jedne strane, i na to su pecali, naravno, ono, širi spektar u Srbiji, ali jednostavno, on je igrao na tu neku, taj neki deo mentaliteta našeg naroda koji je sklon uvek tim nekim teorijama zavere i tim pričama. S druge strane, opet je problem što je taj, ako se vratim i na novinarstvo i civilni sektor u Srbiji, on je dosta je... nekako nezdrava atmosfera sada, koliko sam vidio, jednostavno polako smo potpuno podeljeni na taj, kao tu neku vlast i lojalne medije vlasti, neki drugi deo koji je potpuno anti-Vučićevski, koji samo vidi njega. Tako da Vučića bitnim ne čini samo vlast i njegovi ljudi, već i ovi koji su anti, jer svi samo pričaju jednostavno o njemu. I onda jednostavno mislim da taj deo ekipe, ako ne vidi da ono što objavite je nužno povezano sa Vučićem, da radite za njega. Mislim da to je ta neka isto paranoična strana koja stiže. I onda sam jednostavno, ja čim sam to objavio, te snimke bio zapljusnut i udaren sa obe strane i praktično nikad nisam imao manje podrške nego sada, u stvari, nakon što smo ovo sada objavili. I od civilnog sektora? Da, da. Ja mislim da svako redom je jednostavno prozor što smo objavili tabloidizacijom, ubacivo dodatno tu teoriju i svi su nekako bili sigurni. Iako ne znam kako ošto je mogu da imaju tu informaciju, ali svi su bili 100% sigurni da mi je Vučić dao snimke, jednostavno. To dolazi od civilnog sektora, jer je nekako bilo nevjerovatno da je to urađeno mimo Vučića, jer tako oni to vide, i svi su bili ubeđeni da mi je on dao. S druge strane, vlast je, čak u informiranju su imali neke druge teorije, da su čak i napad na Vučića, onda su imali Dačića koji, ne znam, optužuje Tadića, i onda su imali nekih tih desetak teorija koje nijedna nije tačna, by the way, koji su tako kružilo okolo i u kojima se pričalo i koje su bile neka tema dominantna već posle drugog dana. Ja mislim da već drugog dana više niko nije pričao snimci, već je bilo samo to ko je to dao, ko je to dostavio, iako to praktično to uopšte nije ni postavilo nikakve priče. Da, kako upravo ste sada spomenuli reakcije političara, Toma Nikolić je rekao da je nekako na strani Dačića, Dačić napada Tadića, Tadić preti tužbom. Čini se da je reakcija Aleksandra Vučića bila
tako kažemo, umerena, odnosno uzdržana. Kako komentarišete? Da li ste očekivali malo, ovaj, kako bih rekla, burnije reakcije političke? Pa, mislim, pošto, sad ovako, pošto ja znam kako sam došao do tih snimaka, i to je najmanje uzbudljiva priča na tom nivou, znači nema nikakve političke pozadine ničega, ja sam očekivao da će to mnogo kraće da traje, jer sam ja očekivao da će Vučić da pokrije odmah Dačić, što je zaočekivati, kao što je radio aferi, helikopter i svemu ostalo. Ono što ne znam odakle ideja da je sad Vučić u pogodnu u ovom trenutku da on to pušta snimke, mislim, koje stižu sa te strane. Tako da sam očekivao da će to desiti. Ono što nisam znao, jer ja jako slabo pratim u suštini političke dešavanja, znači bavim se samo korupcijom i kriminalom, uopšte nisam znao da Vučić nije tu. I ono što se desilo, da on je bio osuđen 3-4 dana, onda su se svi pokleli, vjerojatno zato što niko ni znao koji je njegov odnos prema tome, dok se četvrtog dana nije vratio i jednostavno rekao, ovo nije tema. I odmah, sat vremena nakon njegovog pojavljenja na RTS-u, to više nije bila tema. I sutra dana više niste mogli naći nijednim novinama da pišu o tome. Tog dana je to bilo na svim naslovnim stranama već četvrtog dana. Tako da on jednostavno rekao, ja preuzimam odgovornost za ovo, kao što i za sve prethodne afere, i to je jednostavno tu ugušio. Ja više nisam vidio da niko i na Twitteru išto se spomenuo u nekom smislu. Mislim, to sam očekivao da će se desiti, ali eto, igrom slučaja on nije bio tu, pa je to malo, eto, tako puklo, ali eto, sad je opet utišano i mislim da to više, da su ljudi već opet potpuno to zaboravili ili je stavljeno pod tepih ili tako. Da li ste očekivali da neko preuzme neku vrstu političke odgovornosti, da da ostavku, da recimo tužilaštvo pokrene neki postupak, da se bilo šta konkretno desi? Pa mislim, ostavke, odgovornost, to nikad ne očekujemo u Srbiji i mislim, ovo kao Vučić što preuzima odgovornost, nekako nema neku jačinu, jer on to tako nonšalantno uvek kaže i može to 100 puta da uradi, jel da? Tako da nisam sa strane politike išto očekivao i to mi je žao što na kraju politički se završilo celo to prepucavanje i cela ta priča. Ja sam stvarno mislio da će možda na ovom primjeru i sa ovim što smo objavili možda se pokrenuti neki mehanizmi u samom aparatu. Znači neke institucije koje opet nešto znače u ovoj zemlji, da ima nekih profesionalca koji stvarno dobro radi svoj posao. I ja sam konkretno najviše očekivao, na primjer, tužitelja za organizovani kriminal da će nešto uraditi. Čak sam mislio da će, na primjer, da pozove Dačića i te likove koji se pojavljaju tu da ih sasluša, pošto mi je to nekako bio logičan potez da ih neko zvanično pita šta ste radili na tim sastancima, jer oni političari u medijima mogu da pričaju šta god. Tu nema njihova odgovornost, malo je drugačiji nivo kada su u nekoj proceduri ih neko pozove ozbiljno na razgovor i tako dalje, pa sam mislio da će bar dotle da se stigne, jer ja gledam, što više saznam o ovoj temi, ono, to je nešto što je jako bitno za državu, za javnost uopšte. Jer, mislim, jako je zanimljivo kako, na primjer, svi imaju, pogotovo ako se vratimo na civilni sektor i na novinare, imaju taj kao gorak ukus sa suđenja Đinđiću i se priča o tome kako, eto, kao u tom slučaju država je omanula jer nije uspela stigne do političke pozadine mafije, odnosno narkokartela i legije koji je kao politički pomogao, dao saglasnost ili kako god da se ubije premijer Đinđić. I sada ta ista ekipa se žali zbog toga što se ošto ulazi u Dačić, jer to je kao pase, to nije interesantno, to nije zanimljivo, jako je ista priča u pitanju. Ovde, ne znam, nisu bili premijera, ali su iskorumpirali ljudi u ministarstvu policije. Da, ja mislim da je ekstremno bitno za ovo društvo da se bar jedna njena afera dotera do kraja i mislim da ošto ne može se kaže da je ovo, ne znam, bajato, jer ne može biti bajato ono što nikada, ali da, nije završeno. I mislim da, i žao mi je što jednostavno opet evo lako ostaje i što ne bilo neke šire podrške da se sada malo više pritisne da se pokuša s ovom stvari završiti zauvek. Da ne bi opet sutradan i ja ili neko drugi došao do nekog novog materijala i opet objavio da 10 puta imali vraćanje na istu stvar. Da li može da se desi recimo u nekom trenutku, u povoljnom političkom trenutku, da ti snimci ponovo postanu aktuelni i da se zapravo uđe u nekakvo procesuiranje i da ispitivanje i šta znam. Dakle, da li mislite da su ovi snimci sada polako bivaju skrajnuti zbog toga što prosto nije adekvatan politički trenutak? Pa da, nije trenutak, to je to. To nisam mogao da objasnim nikome kad smo pustili, da baš je poenta priča da će ovo vjerojatno stati, nažalost, što se desilo. Snimci opet ne mogu biti aktualni, oni su objavljeni. Postoji stvar još jedna stvar i poslednja u svemu, koja završava celu priču, a to su transkripti telefonskih razgovora. Zato što Rodoljub Radulović je radilo nekoliko ekipe. Znači, radila ga u istorijama i BIA, radila ga i policija, i oni su svako za sebe skupljio poseban materijal, ali da? I policija je bila angažovana s tužiloštvom da prisluškuje telefonske razgovore.
I još uvijek nema saznanja o samom sadržaju svih tih razgovora koje on vodi direktno sa Dačićem i sa ljudima iz njegovog kabineta. To je nešto što posle nije ostalo kao misterija ovde i koje što može jednostavno da zaokruži i završi celu priču. To će na kraju u stvari biti neizbežno, jer deo tih razgovora će biti pušten po mojim saznanjima na samom suđenju Branku Lazareviću, Dačićem šefu kabineta, da ćemo čuti čak i razgovor koji Dačić vode sa njim. Tako da ova tajna neće još dugo moći da se čuva i za neki godin dana ćemo se opet vratiti na to sigurno. Vidjet ćemo šta će ti razgovori da donesu, ali eto, to će biti možda posljednji pokušaj da se nešto napravi i da se završi u stvari ova priča do kraja. Rekli ste, ukaži prosto, ako se ne varam, da ste svojom inicijativom, tako svojim radom došli do snimaka, niko vam ih nije dao, ali eto, moj utisak je da vam javnost baš ne veruje i da, eto, s obzirom na to se svi pitaju kome je to u interesu, ko je vaš izvor, da li on ima neke interese, zašto vam je sada dao, ako ste rekli da nije vršio pritisak na vas da se ti snimci objave. Postavlja se pitanje, da li ste vi razmislili o tome koje interese ima vaš izvor? Da li ste to uzeli u obzir pre objavljivanja snimaka? Pa, suština priča, mislim, neko mi je dao, naravno, ali suština priča da sam ja pitao. Znači, velika razlika, na primjer, ako neko ti dođe kao novinar i kaže, ok, gledaj šta imam, ovo je bitno objavi, a druga stvar, ako ti pitaš neku osobu, da li ti možeš da mi nabaviš to? Jer ja sam tu osobu, koju naravno ne mogu da otkrijem, pitao, jer sam, kako kažem, od kad sam čuo da postoje ti snimci, a za te snimke se priča možda neki godinu i po do dve. Znači, još prvi put kada je otvorena priča, postoji, čuje se da postoji javnost i se čulo po tim nekim neimenovanim izvorima po medijima, da postoje snimci tih susreta i da su oni odavno iscurili čak i same institucije, da ima na više adresa oni postoje. I onda sam ja, komunicirajući sa dosta ljudi, stigao do osobe za koje sam verovao da ih ima i koju sam ja u suštini pritiskao sa moje novinarske strane nekoliko puta, nekoliko susreta da mi to obezbedi. I onda ta osoba došla do mene i obezbedila mi snimke. Hoćeš da kažete da nema nikakve naročite interese, da ti snimci budu političke, recimo, interese ili kakve god? Ta osoba definitivno nije na strani, ne znam, ekipe koje su pojavili na snimcima i sigurno nije protiv toga da se objave, ali je bitno da sam ja zatražio i došao do tih snimaka i onda sam ih objavio. I čak tu sam, kad sam došao do samog objavljivanja, pošto prvo smo dobili snimke, onda sam angažao par novinara, jer smo hteli da čisto proverimo autentičnost nekih stvari, da bi znali da su autentični. Pre svega te lokacije smo proveravali, da li je to Dačićev rezidencija, gde on žive i tako dalje. Nakon što smo sve to proverili, što nas oduzelo par nedelja, rešili smo da objavimo. Ja smo imali taj najkomplikovaniji stvari trenutak, jer sam pošao da shvatam da u Srbiji kad god objavim, nešto kad priča će krenuti. Jedino što smo istaktizirali, nadam se da je opravdano sa nekog novinarskog aspekta, je bilo to da ponedeljak kad smo trebali da objavimo, smo saznali da tokom sledeće nedelje je bila ova sednica u SPS-u, su birali novo rukovodstvo i tako dalje, onda smo mislili da je baš bez veze tad da pustimo, da ćemo reći da baš hoćemo da ih rušimo unutra. I onda smo kao sačekali nedelju dana i zato smo pustili sledećeg ponedeljka, čisto da to prođe, da ne bi nas optužili da nešto politički igramo, ali na kraju, nažalost, se opet to završilo, tako da mislim da sam ga pustio danas, za godinu dana, tri godine, mislim da bi ista priča bila uvek ovde, uvek bi bile neke teorije zavere i uvek bi bila neka predizborna kampanja koja beskonačno traje i uvek bi radili za ovog ili onog, tako da sada shvatim da je bilo nemoguće se izvući iz te priče. I evo na samom kraju, sada vas ovako pitam kao istraživačkog novinara, nedavno je Rodoljub Šabić rekao da je sve teže u Srbiji doći do informacija, da su institucije sve više zatvorene, a to je donekle potvrdilo istraživanje BIRN-a, pa se ja sad pitam kakav je vaš utisak, da li je to tačno, da li je sve teže doći do informacije i zašto? To zavisi, znači sad moram da kažem jednu stvar koju možda malo kritika nekim od organizacije koje se bavi istraživačkim novinarstvom ovde. Jedan od prvih treninga za istraživačko novinarstvo koji sam bio, tada mi drže jedan nemački novinar, to je bilo, ne znam, 2006. godine, on je rekao jednu dobru stvar, koja je možda malo ekstremna iz njegovog ugla, ali on je rekao, on isto tada je nešto istraživao tajnu službu Nemački. I on je rekao kako po njemu nije istraživačko novinarstvo ako objaviš dokument koji je javni dokument, koji možda stigneš, evo kako nas, zakonom za pristup informacije od javnog značaja. Ja ne mislim da mora biti neki nepristupačan dokument koji možeš preko izvora da bilo istraživačko novinarstvo, naravno i ovo drugo jeste, ali nije ni samo istraživačko novinarstvo ono što možeš čisto zakonsko stići. Ako to istraživačko novinarstvo, onda će bukvalno vlast možete određuje tvoj okvir istraživačkih novinara. Evo, nije prvi put da sam objavio neke dokumente preko kojih je nemoguće, naravno, zakonsko stići,
I ja mislim da je ekstremno bitno da i sami istraživački novinari malo izađu van tog okvira i držeći se isključivo zakona koji je sjajan, ali koji nije jedino što postoji. Tako da moj odgovor generalno je, ako isključivo gledamo zakon za pristup informacijama javnog značaja i taj model rada na istraživanju, jeste, pošto je teži, nama teže odgovaraju. Ako uzmemo malo širi istraživačko novinarstvo kao što treba da bude, koje isto može da funkcioniše preko izvora, nije. Tako da ja sad nemam ništa više problema s signalom informacija kao što sam pre 5 godina, zato što mi nikad ovo nije bilo jedini način kako sam stizao. I čak sada, i zbog situacije u zemlji i tako dalje, i zbog cele situacije, čak i postoji više ljudi koji se polako sve više otvaraju da komuniciraju s novinarima, to je ono što ja osjećam. Tako da ne mislim da je teže. Hvala vam najlepše na gostovanju. Moje ime je Marija Vučić, gledali ste emisiju u 15 minuta.